Druga stvar je što svako ko se nalazi na jednoj takvoj funkciji, kažemo u pravu bona fides, treba da postupa bona fides, u dobroj veri. Znači da gleda da zaštiti na maksimalno interes strane koju on zastupa. Znači, Čukarički je kao privatan klub odigrao fudbalski rečeno izvanredno. Oni su procenili Diku Kamenovića da on može da stigne do Lacija, ili ne znam koga već, i oni su, što se tiče... Znali su šta kupuju. Tako je. Sad je drugo pitanje, da li je ova naša strana pre svega znala. Da li smo mi znali. Da li smo mi znali, da li smo trebali da znamo. I najgore je, ako smo znali, a nismo, znači, adekvatnu naknadu zahtevali. To je pitanje pre svega, to pitanje treba da razreši neko ko finansira taj klub. To je znači grad Pirot. Jer se taj klub finansira parama svih građana. To je 20 miliona, sada ste rekli 25 će biti miliona. U ovoj godini 25. E sad zamislite da Radnički je dobio primjer, ne znam, par stotina hiljada evra. Na primjer. I tako dalje. Dobro, izvinite, koliko je 20% od 3 miliona? Pa mnogo je. Pa mnogo je. Stvarno je mnogo. Zašto to nije urađeno, ja sad stvarno to ne mogu da znam. Da li, ako je pravda, gospodine Mitić, ja sam došao kod vas, da li je neko od financijera iz lokalne uprave naše, kao predstavnik građana, čije pare se troše u budžetu, mogao da pita, alo, gospodine predsjedniče, šta uradiste u Beogradu? Zašto nam ne pojača se budžet? Ja stvarno ne znam kako konkretno su tekli pregovori, ali ja mislim da predstavnik lokalne samouprave je u upravnom odboru i logično je bilo da se takvo pitanje postavi. Logično je bilo. I sad ću glavni argument da vam kažem, koji može povući dosta toga. Na sednici upravnog odbora, kada se razmatrao odlazak Dimitrija Kamenovića, tada je imao 15 godina, u Beograd, doneta je odluka i upisana u zapisnik, nadam se, da pregovarač, u ovom slučaju Aleksandar Ćirić, traži od Čukaričkog 20%. Ovo mi je potvrdio čovek koji je bio član upravnog odbora, koji je, s obzirom da to nije urađeno, izašao iz upravnog odbora. U ugovoru koji piše... 20% od čega? Od 20% sledećeg... od sledećeg transfera, bravo. Aha. Da, vi me pratite dobro. 20% od transfera Čukarića, od Dike Kamenovića, u ovom slučaju u Lazio. I samo ovo da vam kažem, on nije obavestio upravni odbor o načinu rada, samo je ispred novinara rekli su da je potpisan ugovor, a u ugovoru je napisano Radnički nema nikakva potraživanja u buduće od fudbalskog kluba Čajić. To nije zacrnjeno, tako. Da, to nije. I to je omča koja je stavljena Radničkom. Pa sad, da li postoji takva odluka upravnog odbora, ona bi, verovatno, ima neki zapisnik. Ja imam zdravog svedoka. To je u redu, mislim, ja sada kažem kao pravnik, da li je to tako ili nije tako, ja stvarno ne mogu da znam, ali... Ima neko ko može da utvrdi. Ima neko ko može da utvrdi i ko bi trebalo da utvrdi. Da li je to tako ili nije tako. Ako je postojala odluka upravnog odbora da se traži tih ugovor da se upiše 20% od nekog budućeg transfera, onda je stvarno skandalozno da to nije stavljeno u ugovor. Ali opet kažem, mi sada ipak ne možemo da kažemo da li je to tako ili nije tako. Očigledno je da ako se isplati ono što smo čuli da će da se isplati, niko ne spominje tih 20%. Hoćete da vam kažem koliko se dobiti Radnički? 539.000 dinara. Pa, otprilike su... 5.000 evra u odnosu na 3 miliona evra. Pročitao sam, da. To je prema pravilniku FSS. I nešto od UEFA. Tako je, za razvoj igrači. Solidarnost. Tako je. Sve ja sam to pročitao. Opet kažem, vi kao mediji ste pokrenuli jednu vrlo intrigantnu i temu koja treba da interesuje sve,
zašto sve, i oni koji vole sport i koji se možda ne bave sportom. Jer se radi o načinu trošenja budžetskih para. Znači, samo to da je suština. Evo, time zatučujemo razgovor, time što ću vas pitati vaš zaključak svega. Pa, ako je, znači, postojao pre svega odluka upravnog odbora da se traži 20% od budućeg transfera, znači da je neko razmišljao trezveno i svojom glavom. Znači, mi ne znamo da li će Kamenović stići dalje od Čukaričkog ili će otići u Lazio. Gotovo, potpisano ugovor. Znam, ali za svaki slučaj nije loše da stavimo 20%. Pa ako bude, bude, nikada ne veš. Dečko možda se povredi, možda nigde, ali da mi budemo sigurni, treba stavimo. To je jedno zdravorazumsko i, da kažem, bona fides domaćinsko razmišljenje. Ako to nije bilo, očigledno je da se radi o jednom propustu. Opet kažem, kako naši fudbalski klubovi funkcionišu, kako se bira uprava, to je sada mnogo jasno na ovom primjeru. Čukarički je privatan klub, on je angažovao ljude koji mogu da procene da će Dika Kamenović s 15 godina u 20 i nešto stići do Lacija. Da li je Radnički imao takve ljude koji to mogu da procene u tom trenutku i da li uopšte ima? Još jedan detalj da vam kažem koji ide u prilog vaše proceni. Prodajući brojne svoje fudbalera, Čukarički je do sada prihodao, kažem, negde između 18 i 20 miliona. Tako je. Evra. Evra. Pa zato što on radi profesionalno i radi sa amaterima. Vrlo prosto. Znači, to je kao u kaubojskim filmima kad vidite da dođu kauboji i indijancima daju staklo, ogledalce sa zlato. A ovi ne znaju vrednost zlata, pa im je interesantno staklo, ogledalce koje ne vide. Ali opet kažem, tu je sada, vi ste stvarno jednu temu otvorili, da bi ona dobila neki svoj epilog. To moraju neki drugi organi da rasprave. Da li će to raspravljati tužilaštvo policije, da li će raspravljati grad koji je finansijer i tako dalje. Da se na kraju krajeva to ne bi ni ponavljalo. Teorijski gledano, moguće je da ti ljudi nisu znali jednostavno i da su tamo postavljeni i da su jednostavno sklopili jedan takav ugovor bez loše namere. S druge strane, možemo da mislimo i da su imali lošu nameru. Ali sve to mora se utvrdi u jednom zakonskom postupku. Vaša funkcija je apsolutno da stvar otvorite, da ljudi vide, da se javnosti otvori oči, a nadležni organi bi time trebali da se bave.